Dobar dan i dobrodošli na još jednu epizodu na našem kanalu. Mnogi kažu da drugi deo filma nikada ne može da bude dobar kao original. Ali Kum 2, Terminator 2, Asinhroni pozivi 2. Ono što ću danas da vam pokažem je samo još jedan način kako možete da napravite asinhrone pozive. Mi smo u prošlom videu koristili promise da bismo napravili asinhrone pozive, danas ćemo da koristimo async await. Kako smo se dogovorili, ovo će sve da bude na GitHubu, tako da prva stvar koju ćemo da uradimo je da napravimo granu na kojoj će se nalaziti ovaj naš feature koji učimo danas. Git checkout -b, da bismo napravili novu granu koju ćemo da nazovemo async await. I sada ćemo da prepišemo ove naše dovolje stanice koje su koristile promise. Prepisat ćemo ih sa async awaitom. Razlika u pisanju koda je što sa async await imate veći utisak da sinhrono stvari pišete kod iako se on izvršava asinhrono. Prva stvar koju morate da uradite je da stavite da je funkcija async, što znači da će se izvršavati asinhrono, a druga ključna reč koja vam je bitna je reč await. Ono što biste trebali da koristite kada imate async await je try catch blok. U VS Code-u kad krenete da pišete try, on će vam izbaciti try catch i u suštini on same reči vam kažu pokušaj ovo, ako ne uspeš onda uhvati tu grešku da mogu da je prikažem. Napravit ćemo, ovo će biti mahom copy-paste, const response će da bude fetchuj mi ovo i ovde koristimo našu ključnu reč await. Await u stvari znači sačekaj. Response će biti ono što sačekaš sa ovog URL-a. Onda ćemo da kažemo da su stanice jednako await response.json. Kao što smo i ovde imali, dobili smo response, onda smo response.json opet morali da denujemo u sledeći promis. I kada smo dobili te stanice, kažemo izlistaj stanice i prosledit ćemo im stanice. A u ovaj catch blok ovde ćemo da samo console.error.message. I evo naših stanica ponovo. Ok? I sada ćemo namerno da napravimo grešku kako bih vam mogao pokazati kako možete da handlate grešku, da je predvidite, da prikažete korisniku na malo lepši način od prosto crvenila u konzoli. Znači, ovde smo pokušali da dobijemo response. Ako response nije ok, ti onda baci novu grešku koja će da bude response.status text. Znači, izbaci baš taj status od naše greške. I sada se i dalje nije ništa desilo. Zašto? Zato što je sve kako treba. Moramo napraviti namernu grešku. Dodat ćemo ovde broj 1, pošto taj URL ne postoji. I izbacio nam je grešku u konzoli not found. Da biste shvatili šta smo uradili, da biste videli da je to zaista nešto što smo mi predvideli, što smo mi uhvatili, ubacit ćemo ovde prosto jednostavno ovo je naša greška. Znači, mi smo predvideli da u slučaju da response nije ok, da smo nešto promašili, da se ne ponaša onako kako bi trebalo, mi ćemo korisniku da pošaljemo ovu poruku konkretno da bi on
mogao to da vidi. Znači u catch bloku možemo posle različite stvari da radimo kako bismo korisniku približili šta je on tu pogrešio i kako bismo mu mogli na bolji način ga uputiti kako da popravi sve što je pogrešio. Ok? Vraćamo ovo da bude ispravno, evo naših stanica, i ono što ćemo da uradimo je git commit, poruka će da bude async await ili asinkroni pozivi 2. To je naša poruka i ono što smo zaboravili, dodaj sve fajlove, pa ćemo da ponovimo commit poruku, ok, sad je sve u redu, git push, izbacit će nam ovu komandu koju treba da prekopiramo, ovo znači da ne postoji ova grana online i da mi treba da je napravimo, sa ovom komandom možemo to automatski, ne moramo napamet da pametimo kako se to radi, git push setup stream origin async await, i kada se ovo sve završi, vas ova grana sa svim ovim promjenama čeka na GitHubu i možete pogledati finalno rešenje. Svako dobro.